želim da to kažem vama iz Srbija voza. Gde je Petrović? Hoću vam kažem da ne smete da kasnite više. Što kasniš, Drobnjak? Imao si pametnija posla ovde. Ne možete da kasnite sa Prokopa po 45 minuta. Menjaćemo direktore, Saška, me čuješ? Menjaćemo direktore svakih mesec dana ukoliko nastavite da kasnite. Pantiću, hoćeš kao slavljenik da popaseš jednu disciplinsku, a? 3 minuta kašnjenja, smenjivaćemo ljude. Naša železnica mora da bude tačnija i od nemačke i od švajcarske železnice. Znači, ja razumem kad se desi neka nesreća kao što je bio slučaj Lukićevu. Sve razumem. Tad nije problem što 200 minuta, tad razumem i da je 300 minuta. Ali ne razumem inače. Ne razumem inače šta je redovno problem. Ne možete, ljudi danas hoće da se voze brzim vozom da bi uštedili pola sata ili sat. A on dođe na stanicu i kasni 30 minuta ili kasni 40 minuta. Smenjujte ih vi ako nećete da ih smenjujem ja. Nisu u stanju, to nemoj da se javljaju za taj posao.